Bili ste u Zanzibaru, Da, bila sam 4 puta u Zanzibaru i nadam se da ću jednog dana dođem da živim tamo, zato što je to apsolutno, tamo žive ljudi kojima novac ne znači ništa. Tamo žive ljudi koji nikakve palate nisu podigli, kojih turizam ne zanima, da bi na osnovu turizma obezbedili sebi bolji život, jer oni već žive taj bolji život, zato što imaju dovoljno to što imaju. Oni se kupaju, oni se sunčaju, oni uveče naprave neki ručak sebi tamo, tog zeleniša koji nađu, i oni su uvek nasmejani. A tamo gde je čovek umešao svoje prste i napravio resorte i velelepne vile i ne znam šta, to je već opet za određenu grupaciju ljudi koji imaju mnogo para i opet se ide na neki prestiž koji od te divlje prirode i te prave prirode ništa neće da vide, nego će da vide sve to uglađeno, očišćeno, sve onako pod konac, što ja ne volim. I ja volim i divlje planine i divlje plaže, i to me nekako još uvek daje nadu da postoji nešto što čovek nije zaprljao i nije opoganio svojim potezima i svojim nekim željama i htenjima da to postane, da ukroti tu prirodu, da to postane njegovo. Jer čovek sve hoće da osvoji. Pa kad mu se pobuni priroda, kad se pojavi zemljotres ili kad se ne onda shvati da ne može da ovlada prirodom, da se priroda pobuni ili da kaže čekaj da vidiš ko je jači. Ali mi toga nismo svesni, verovatno, dok se tako nešto ne dogodi.